U Srednjoj medicinskoj školi 7. april povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara održan je bazar zdravlja gde su se predstavili učenici ove škole, a građani su imali priliku da uživaju u masaži i da prekontrolišu šećer u krvi, izmere pritisak itd. Danas je 12. maj, Međunarodni dan medicinskih sestara i tehničara i mogu već slobodno da kažem da naša škola tradicionalno na ovaj dan obeležava, odnosno priređuje takozvani bazar zdravlja gde mi podržavamo sve medicinske sestre jer smo medicinska škola. Na današnji dan znači predstavit će se svih 9 obrazovnih profila koliko ima u našoj školi i oni će pokazati deo medicinsko-tehničkih radnji koji zapravo predstavljaju ishode njihovog učenja. Jedna od učenica medicinske škole, Anja Pilipović, govorila o tome koliko je iz njenog ugla važno obeležavanje ovog dana. Veoma je važno da uopšte sugrađanima se podigne svijest samo o tome koliko je zdravlje važno i koliko je ovaj posao važan. Sugrađani će ovde moći da razne veštine probaju sami i da vide u stvari kako to funkcioniše. Mnogi smjerovi ovde naše škole će takođe biti predstavljani, tako da mislim da je veoma bitno da se podigne svijest o tome. Na bazaru su se predstavili učenici Erasmus Plus projekta i sa nama podelili svoje iskustvo sa putovanja u Solun. Naš 6 učenica Srednje medicinske škole 7. april smo bila odabrana od strane naše škole da predstavimo u projektu koji je organizovana Erasmus Plus organizacija pod nazivom Gerijatrija, gde smo mi boravile 14 dana u Solunu i takođe imale praktičnu nastavu u njihovom gerijatrijskom centru Frontizo. Tamo smo stekle mnogo znanja što se tiče vezano za gerijatriju i generalno za njihov zdravstveno-vaspitni sistem i zato smo posle našeg rada otišla takođe da u obilaske grada Soluna gde smo i boravile i upoznale njihovu kulturu i njihove znamenitosti. Međunarodni dan medicinskih sestara je međunarodni dan koji se obeležava širom sveta 12. maja svake godine kako bi se obeležio doprinos koji medicinske sestre daju društvu.